Ženski fudbalski klub Radnički 1919 posle gotovo 13 godina ušao je u prvu ligu Srbije, naravno za žene, i tim povodom moji gosti sada u Vikendici su Radovan Vjetov, šef stručnog štaba, trener prvog tima, dobrodošli u Vikendicu. A tu su i dame, fudbalerke naše uspešne, Milena Nikolić, Nikolina Vjetov i Anastasija Knežević. Kasnije ćemo o svakoj pojedinačno nešto reći. Dobrodošli vi u Vikendicu i sve čestitke, a tu su, kao što vidite, na stolu i brojni pehari. Hoćemo treneru da krenemo od vas, da nam kažete eto, sa čim se to najviše ponosite i šta se najviše sija trenutno na našem stolu. Pa, najviše se ponosim sa svojim igračicama koje sačinjavaju znači kompletan fudbalski klub Radnički 1919, ženski fudbalski klub. A što se tiče pehara, pa mi smo učestvovali na mnogo turnira međunarodnih i na turnira u zavisnosti od kategorija. Mi smo tu doneli samo nekoliko pehara koje smo osvojili, pa od značajnijih pehara, to je 2016. godine, bile su nam kadetkinje druge u Vojvodini. Na međunarodnom turniru u Molu osvojili smo od osam ekipa, osvojili smo treće mesto i sad ovi baš ni ne znam, drugi turniri, drugi pehari koje smo mesto osvojili, ali otprilike uvek smo bili tu u prvih tri do četiri ekipe gde god smo se pojavljivali. Sjajno, i zato rezultati nisu ni izostali. Pa, jel teško trenirati devojke? Pa, znate šta, da vam kažem, kako sam ja došao uopšte da budem trener devojaka, moj bivši trener, pokojni Milanko Sredojer Beli, pozvao me da li bih ja prihvatio da vodim ženski fudbalski klub Radnički 1919 iz Drenina. Meni je to u samom momentu bilo čudno, jer ja sam se bavio znači vođenjem muških ekipa i na kraju krajeva prelomio sam i prihvatio sam. Došao sam u klub koji je u tom momentu bio bukvalno na rubu egzistencije sa nekih 12-13 igračica, dosta je bilo istrošenih igračica, što mi kažemo, odnosno starijih. I kad sam video, sagledao situaciju, seo sam i popričao s njim i rekao sam treneru, ovde treba malo duži rad, dugoročniji rad, i jednostavno bez rada sa mlađim kategorijama ne možemo napraviti nikakve uspehe. Odmah smo bukvalno stupili u kontakt sa klubovima iz okoline, klubovima iz grada, bila tu poneka devojka gde su trenirali, sve to smo sve stacionirali u Radnički, i onda iz godine u godinu mi smo podmlađivali sastav, umasovljavali smo seniorsku ekipu i u jednom trenutku došli smo posle tri godine rada da smo uspeli da spojimo mladost i iskustvo. Što bih rekao, devojke koje su mlađe trenirale, dobile su pravo nastupa za seniorsku ekipu i imali smo nekolicinu devojaka iz garniture kada je počeo ženski fudbal da se igra u Zrenjaninu, i tu smo došli do nekog spoja iskustva i mladosti, i onda je polako počeo uspeh da ide uzlaznom putanjem. Mogu reći da sam ja, ovo mi je peta sezona u ženskom fudbalu, nikad nismo bili ispod četvrtog mesta, ove godine smo završili na drugom mestu i zbog nekih pomeranja u okviru organizacije u ženskom fudbalu u Srbiji, mi smo dobili mogućnost da se takmičimo u prvoj saveznoj lizi Srbije za žene, što smo prihvatili, i odmah mogu reći da ove godine se takmičimo i sa mlađim kategorijama u razvojnoj lizi Srbije, grupa Sever Vojvodine, gde ima jedna ozbiljna liga sa 12 klubova sa cele teritorije Vojvodine, tako da mi sad igramo na dva fronta, znači igramo u drugoj lizi, u prvoj lizi Srbije za žene, seniorska ekipa i mlađe kategorije, to je pionirsko-kadetska ekipa koja igra u razvojnoj lizi Srbije. Pa vi ste nama sada sve ispričali. Sada da čujemo malo devojke. Evo mikrofon je kod Milene, koja je inače trener u mlađim kategorijama, takođe i igračica u seniorskoj ekipi. Pretpostavljam, Milena, da te to inače pitaju svi koji čuju, odnosno kada saznaju da se baviš fudbalom, odnosno da igraš fudbal, kako to negde, ono, to nam manje ide uz žene? Ne kažem da ne ide, ali negde manje. Pa ovako, ja imam tri brata i onda uz njih sam igrala fudbal, uvek im je trebao ili sudija ili golman ili igrač,
Tako da sam ja bukvalno od 5. i 6. godine krenula sa njima da igram, a posle sam počela od 10. godine sa dečacima u selu u Tomaševcu i kasnije 2002. godine kad se oformio ženski fudbalski klub Futura u Zrenjaninu, tu sam prešla i tu sam nastavila. Znači, fudbal je tvoja već dugogodišnja ljubav. 17-18 godina već. Svaka čast. A evo, kao što rekao, ti ujedno i treniraš mlađe kategorije. Tako je, da. Kako ti se dopada taj izazov? Pa dobro je, najlepše raditi sa najmlađima. Mnogo toga mogu da učim kroz njih, da stičem iskustvo u trenerskom poslu i na kraju krajeva najbitnije je druženje, sportski uspeh njihov u budućnosti i mogu samo da budem ponosna kasnije na njihove uspehe koje budu ostvarivati. Sjajno, sjajno. Dodaj mikrofon sada Nikolini. Nikolina ima svega 5 godina, je li tako? Da. Pa Nikolina, otkud ti u fudbalu? Zašto ne igraš balet kao sve devojčice? Završio se. Šta kažeš? Završio se. A završio se, si igrala i balet? Jesi? Mm. A voliš sad fudbal da igraš? Ili te to deka nagovorio? Znam da igram. Znaš da igraš, jesi dobra? Da. A je li teško šutati loptu? Pa ne daju mi da šutim. A ne daju ti da šutim. Ti si tu tek, vidim, početnik, jel? Početnica? Yes. A ili te privlači ovako? Volala bi da naučiš, jel? Da ti daju, recimo, da šutiš. Pa, šutnu i onda ja ne mogu da šutim. Ti ne možeš da vratiš, jel? Nema veze, poraštiš i ti kao ove devojke, vidiš, pa ćeš moći. Dobro, da čujemo sada Anastasiju. Igračica u ovom klubu, Anastasija, da li se i tebi čude kada čuju da igraš fudbal? Šta kažu momci, jel kažu jao ne, bežimo od nje? Pa, od prilike, mislim, na prvi pogled ne bi nikad rekli da treniram fudbal, ali kad kažem onda se stvarno začude. E, a zašto si počela treniraš, zbog čega te... Pa, ja sam od malena se družila samo sa dečacima i onda sam pratila njihove stope. Znači da znate, ukoliko vam se ćerke druže samo sa dečacima, bit će fudbalerke. Pa neću biti samo fudbalerke, ja. Šta fali i da budu, jel tako? Pa ne, fali ništa. A da li je nekad, bar meni se tako čini kao laiku, možda grub sport za žene? Pa jest. Jest? Moraš biti grub u igri. Inače, ne možeš ni da igraš. E li bude povreda? Pa bude, ali nosim se s tim. Navikla se. Koliko dugo si sad ti već u ovom sportu? Pa ja sam počela u 3. razredu osnovne sa dečacima, pošto sam živjela u Žitištu, tamo sam sa njima. Posle kad sam se preselila u Zrenjanin, prvo sam se stidela da treniram i od pre 2 godine sam tek počela ovdje. I koja je tebi ovako najznačajnija titula? U kojoj si ti učestvovala i dala svoj doprinos? Pa ne mogu sad da setim nijedne. Sve su podjednako bile. Sve su ti bitne. Da. Sve su mi bitne. Dobro. Podjednako. Hvala vam, devojke. Puno trenera. Ajde samo još da kažemo šta je to sad što vas očekuje u nastavku sezone. Pa u nastavku sezone, sljedeći vikend počinje sezona. Prvo gostujemo mač u Šapcu. I mogu reći da nama ovo sad predstavlja jedan veliki izazov, ali veliki izazov, ali jedan veliki zadatak. Mi smo ispred nas stavili jedan cilj da idemo postepeno, znači da se ne bi zaluđivali neki stran, znači opstanak u lizi, poboljšanje trenažnog procesa, sticanje, kroz taj trenažan takmičarski proces sticanje neke rutine, iskustva, pa kroz vrijeme, ako Bog da, možda Zrenjanin jednog dana bude i superligaš. Najveći primat i dalje stavljamo na rad sa mlađim kategorijama i naš cilj je da Zrenjanin predstavimo, a kroz vreme i da bude jedan centar našeg okruženja za ženski fudbal. Imamo jako dobru saradnju sa svim seoskim klubovima, sa školama fudbala iz grada i gde god se pojavimo kao ženski fudbalski klub, to nekako sve imponuje i svi nam nekako izlaze u susret. Imali smo razgovore i sa čelnicima grada, gdje će od sljedeće godine malo biti to bolje poduprto, što se kaže. Imamo jako dobru saradnju sa javnim, sa sportskim objektima,
Crijan Musan sportski odbiti koji su nam izašli u susret, dobili smo na korišćenje, igramo utakmice na gradskom stadionu. Znači, generalno da podvučem, ovu sezonu ćemo se boriti da opstanemo u toj lizi, da razvijemo omladinsku školu, da postavimo jedan prepoznatljivi centar ženskog fudbala za naše područje. To su nam neke od ovih glavnih ciljeva. Pa lepe ambicije imate i mi svakako vas podržavamo u tome, pa, i pratit ćemo i dalje vaš rad. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Hvala i vama.